Da bude fair, da. Dakle, ovo jeste jutarnja kafa i evo moja današnja prva gošća, ovako da ono lepo otvorimo ovu novu nedelju, radnu nedelju od ponedjeljka do petka. Eva Pojić, naša koleginica iz naše televizije. Sve naše ovdje. E sad, jedino nije vaša, mislim, to vam ne dam. Sve ostalo možete kažete, ovo je naša, naša, ali Eva je naša. Dobro jutro, Nešo, tebi i našim dragim gledocima. Našim. Šalim se ja, naravno, ovaj, ali ima malo šale ovdje, ima malo izbilje. Ovo je nekako, eto, takva postavka, kao kako smo pričali pre nego što smo videli da se zacrvenilo ovo crveno na kameri. Jeste, baš smo govorili, da, neposredna emisija, zato mislim da i gledalci vole i da su svakog jutra sa tobom. Da. Ja se isto nadam da su skoro svako jutro. Ne morate baš, nemojte pretvarujete. Mi moramo ovdje da budemo od ponedjeljka do petka, vi ne morate, a ako jeste, opet dobro. Opet vam hvala, tako je. Pa nešto, ne budite skromni. Jako ste gledani kako u Srbiji, tako i u dijaspori. Svi naši ljudi širom sveta, ja znam i meni da govore kad pomenu našu televiziju, prva asocijacija na vas i vašu emisiju. Ne mogu da verujem. Ma, verujte mi kad vam kažem. Ne mogu da verujem. Između mene i vas, ja bih uvijek vas pregledao. Ali vi, evo, imate jednu prednost. Vi idete svaki radni dan. Ja idem, moja emisija ide samo jednom nedeljno, pa možda ste i to u prednosti. Od ponedeljka do petka, da. Moje rukovodstvo ove televizije da uzme u obzir razmatranje ideje da Eva Pojić ima emisiju svaki dan. E, do duše mora da se sprema to nekako, ali šta ćemo? To je ona druga strana priče. Da, ali sa druge strane imate više iskustva, pa evo da zadržimo ovako termin. Ja jednom nedeljno, vi u pet radnih dana, da, dok ja ne dođem na taj nivo da mogu imati pet puta nedeljno. Ajmo mi sad da dođemo, da polako uđemo u tu priču vezanu sa zadovoljstvom, da. Ja ću ipak na ti, možeš? Može, naravno. Dakle, za karijeru, tu novinarsku karijeru, znam da je teško, dosta teško trnoviti taj put do trenutka kada si ispred nekog projekta svog ili nekog gdje su te pozvali i da to krene da radi, da diše, da jedan ceo tim, jedna cela ekipa radi nešto ispred čega ti stojiš, gdje se ti stikaš i zašto odgovaraš na neki način, je li tako? Direktno i najviše ti. E pa sada, kako je znam, evo piše lijepo ovdje i to mi je jako drago da sam se informisao. Završila si fakultet u Kragujevcu i to boga mi jedan smjer koji je ovako... Koji nije baš zaživeo naš... Poslovanje. Pa da, boga mi stručnjak, je li tako? Ja sam Kragujevčanka, zato sam i drugu Kragujevčku gimnaziju završila u Kragujevcu i ekonomski fakultet završila u Kragujevcu, u ostalom kao moj tata. Izabrala smjer berzi i berzansko poslovanje jer je to fakultet opšteg smjera do treće godine. Na trećoj godini onda i biramo koji ćemo smjer upisati. Učinilo mi se jako interesantno. Tata mi je rekao. Tata. Da, i učinilo mi se taj smjer zanimljiv, međutim u Srbiji ne postoji gotovo, makar fizičko mjesto danas, berza, tako da mi studenti nikada nismo posjetili berzu, nego smo tako teoretisali i profesori su se trudili najbolje što mogu da nam približe kako izgledaju hartije od vrednosti, kako izgleda trgovanje na berzi ili ono nešto lično što smo se mi sami informisali. Pa ima onaj film, sa Michael Douglasom. Ne, ima i taj, ali ima i onaj sa Eddie Murphy-im, kada kolo sreće ili kako se zove Trading Places, gdje se vidi kako to u roku od sekunda može sve da se sruši čitave na imperije i da se postane gola sirotinja od multimilijardera. Upravo tako, pritom čini se da nekada imate više sreće na sportskim kladionicama, s obzirom koliko informacije danas postoje i statistike, sve, da se dođe do nekog idealnog rešenja možda nego i na samoj berzi, jer je to toliko nesigurno, da, i toliko se brzo menja. Zato što je nesigurno, to mi nemamo berzu. Dobro, ajde sada vi, izvolite, dobar dan. Halo? Zdravljamo oboje. Pogotovo ću vam pozdraviti Ivu Crnog Bijelog Labuda, a i vas Nešo, lijepo ste se danas odjenuli. Hvala. Vrijeme nam je ovdje sunčano. Ove 2-3 godine vas uvijek posjetim nekako, ne sve nam promaknuti da svim ljudima u Sandžaku, Raškoj, Bosni i Hercegovini, mohamedanske vjeroispovijesti čestitamo, sretan i čestit poželimo Kurban Bajram, pa eto samo toliko. I to je to, ja vas posjetim kao vaša savjest, obično uvijek. Normalno i to od vas očekujem. I ako imate koje pitanje za mene, ja bi završio. Ne, nemam nikakvo pitanje, osim vidim da ste lepo raspoloženi, je li ima neki direktan povod za to ili...
I gde ste bili ovih dana? Danas to je ostavljen red komšijama, susjedima, ljudima. Ja danas ode na jednu finu bajramsku sofru, pa ću onda vjerojatno još biti raspoloženi. E, to je to. Naravno, pa očekujemo izvještaj posle. Idem kod komšija i prijatelja. Prijatno. Prijatno i vama, hvala vam. Ovo je bio Peđa iz Banja Luke, jedan od naših... E, tu je isto jedna dobra priča. Imamo tu direktnu komunikaciju i evo, mahom su naši gledalci, gledateljke koje su uključili. Ja sam to želeo i oni su to prihvatili, pa praktično saradnici ovoj emisiji. Eto, zato se to čuje odmah i kakav izveš. Bez obzira da se javljaju iz Australije ili iz Banja Luke, sve jedno. Iza mene stoji tim ljudi koji radi. Ja, kao što ste rekli, jesam na sceni i nosim svu odgovornost. Međutim, nisam jedina koja radi u emisiju, ali znam nešto da ste vi i organizator, i reditelj, i da sve. Ja mislim da će onda i gledalci više ceniti vas, jer znaju da apsolutno stojite iza vašeg projekta. Vam je onda i drago da gledalci podjednako eto nekako učestvuju sa vama u realizaciji ove emisije. Dobro, ima naravno još ovdje ljudi koji se bave svako na svoj način ovim poslom i ja im se ovog puta zaista zahvaljujem. Da, evo, pored nas je kamerman Nuši, evo, pozdravljamo njega ovom prilikom jer je sa nama u studiju. I sada da ih ne nabravimo redom, tu je Ivana u režiji, svi koji su pored nje živa i da ne nekog ne preskočim, ali i naravno da jedna ekipa stoji tu i vidit ćemo to sve na špici posle kad krene. Kad se završi sve ovdje. E pa dobro, hajde malo da pričamo kako je došlo onda zaista, kako je došlo do... Prvi projekat je bio scena, tako? Da, prva emisija koju sam ja vodila i tiče se novinarsku poslu. Da, to je scena. To je bila emisija kratkokolažnog tipa, trajala je 15 minuta, informisala je naše gledaoce o najinteresantnijim dešavanjima u gradu i u Srbiji, a pre svega se tiču zabavnog karaktera, poznatih ličnosti, kako domaćih, tako i stranih. Trajala je 15 minuta. Naše kamere su uvijek bile na nekom interesantnom dešavanju i mi smo naravno to selektovali i šta se nama učinilo najzanimljivije predstavljali našim gledaocima. Ja sam onda otišla na prvo trudničko pa na porodiljsko. Dobro. I kada sam se vratila na televiziju, onda je scena kao emisija bila ugašena, ali je moja koleginica Sanja Radinović napustila emisiju Naša nedelja i eto, čelnici ove kuće su mi ponudili da nastavim tu emisiju. Za mene se to učinilo prvi mah jako teško, jako zahtevno. Zato što sam prethodnu emisiju vodila sama. Samo sam najavljivala priloge i radila intervjue po gradu, što je mnogo lakše. To je intervju jedan na jedan, gdje ja imam konkretan povod i pitanja koja ću možda izgovoriti u roku od 5 minuta i ja sam završila. Jesi se pripremala za svaku emisiju? Pripremala sam se za svaku emisiju, ali Naša nedelja je bio jako zahtevniji projekat. To drugo? Druga, da, emisija koja ide nedeljom, zato što imam, da, 5 poznatih ličnosti u studiju različitih profila i različitih profesija. Uvek 5? Uvek 5, da. I mnogo je teže komunicirati sa petoro ljudi nego, da kažem, face to face i jedan na jedan. Jer svako želi nešto da kaže, uvek je neko možda... A ti ne daš? Ja želim svako da dođe do reči, ali nekako to ne uspevam. Da, da. Pa nastane kakofonija, mora jedan po jedan. Mora jedan po jedan, da to ne bi onako zvučalo kako ne treba. Sa druge strane, neko je tu možda i manje komunikacije, treba mi njemu pružiti šansu da odgovori na pitanje. I neko ko nije baš imao puno iskustva, ja tu za sebe moram da kažem, ne mogu da govorim drugačije, bilo je jako teško. Pritom govorimo na neke teme koje su interesantne, pa da kažem i zabavnog karaktera, ne bavimo se teškim temama, želimo da šaljemo pozitivnu energiju iz studija, da zabavimo malo ljude, možda nas neki put i oni ocrne o čemu pričamo, zašto tako ili ovako. Juče je išla prva emisija nove sezone, bavila se ekstravagancijom. I pitanjem da li je dobro biti različiti svoj ili se treba stopiti sa masom. Naši gosti su dali odgovor na to pitanje. To je fizički izgled ili je to? Da, da. Ajmo broj dva prilog da gledamo. Ajde da gledamo prilog broj dva da bismo onda imali, vi koji slučajno niste informisani dobro, da biste imali baš onako dobru predstavu o tome šta nas Ivo Pović. Tako je, da vidimo. Prilog broj dva, to je nekih, koliko sam shvatio, od koleginice Pavlović Ivane, 3-4 minuta u pitanju. Ja se slažem. Pa ja se slažem. Znači, gledamo to kao prilog. Ali imamo nekog pre toga, pa ćemo naravno da poštujemo taj ljudi. Mi ovdje uvek poštujemo. Tako je, gledalac. Izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Zovem iz Republike Srpske sa Trbevića. Kako je na Trbevića?
pevićima. Odlično. Ovaj, gospodin što se zvao iz Banja Luke, dobio se čistu jedinicu. Što bre, šta je radio? Dakle, danas je veliki islamski praznik, ja im čestitam. Jeste? Umjesto da od dva sata posjetiti današnjem prazniku, a u četvrtak je bio Međunarodni dan pismenosti. A vi ste se dva sata bavili gluposti, vi ste dokazani da ste duhovno neprosvećen čovjek, vi ste sam kao čovjek, vi ste sam fizička pojava, nemate osobu, nemaju duhovnosti. Što se tiče gostiju, Srbija je zemlja vrednih i čestitih domaćina i domaćica. Nikad nisam vidio tu čestitna vrednost srpskog domaćina u Šajkaši koji se bavi poljoprivredom. A uzmite, ja ovaj put pozdravljam gospođu Biljanu, koja veze Milosovo evanđelje na pratnu, želim da to završi i da joj Bog da život. Bavite se 80% glupim stvarima, glupim pitanjima. Kad je bio Međunarodni dan borbe protiv nasilja na ženama, taj dan niste, gospodine, mi spomenuli. Jedna žena je napredna onoliko koliko ima pismeni ljudi u toj zemlji, a dan pismenost niste ni spomenuli. A ne kažem da se duhovno neprosvećen čovjek i da se duhovno nepismen. Toliko od mene, ako imate nešto, ja vas kutam nešto. Mene se čini tako. A ste me vi meni to grdili, nisam shvatio dobro. Meni izgleda tako. Joj, ja volim kad me neko grdi. Joj, što ja ne volim kad mi kažu nešice, pa ovo, pa ono. Bravo, sve se ne slažem s vama. Ništa se s vama ne slažem, iz svojih nekih razloga, ali nećemo sad da polemišemo. Ovdje, pored ove divne devojke, majke i žene koje ovdje treba da priča malo o nekim stvarima koje se tiču novinarske profesije, pa onda život onako kakav jeste, znači kroz što sve prolazi i kako se bori za svoju decu i za svoju porodicu. To nam je danas tema. Ko je ovdje pismen, ko je nepismen, vi ste to malo demonstrirali, ali neka to ostane opet ovako za neku drugu priču. Ništa, verujte me, nisam se ništa, ja ako vas to zanima, ni potreso, ni povredio. Hvala vam na ovim kritikama, shvatit ću to, ali nisam baš nešto mnogo razumeo zašto da se ja sad tu nešto nerviram, šta sam ja to pogrešio. Nisam uspeo, vi ste istrpljali šta ste imali, pa ste otišli, niste ušli. To nije dobro, znate, to nije demokratski. Vi dr, pa tagla. A ja sad mogu da pričam ovako prazno, reći će, jes kada on nije tamo, a što on nije tamo, to ste vi krivi, jel tako, tako je. Tako je nešto. Pa šta da kažem? Znate šta? Ajde javite se još jedno da završite joj. Da nam stavko po stavku da vidimo šta je prvo ovaj... Prvo nisi shvatio dobar ovaj naš iz Banja Luke ili nije dobar? Je dobio keca ili petitu? Ja mislim keca. Keca dobio. Mislim da se gospodin nije složio. Rekao je da ovdje treba da bude neki seljak sa šajkačkom na mojem mjestu sad. Ma bio je ovdje. Ali bio. Bili su ljudi u svakakim odorama. Nije to poenta u toj priči. Nego on misli da se mi ne bavimo običnim ljudima. A pritom se on kao jedan takav primjerak upravo iz te branše javlja potpuno demokratski i potpuno otvoreno. Nikoga nije pitao ni ko si, ni šta si, ni odakle si, ni broj telefona. Samo kaže... Činjenica da je rekao sve što je hteo. Mislim da je dovoljno demokratski. Jesam čuto? Jeste. E sad nisam čuto malo, ali opet da ponovim, hvala vam što ste, evo, ozbiljno vam kažem, od srca vam hvala što ste se javili. I što ste valjda sebi olakšali vašu ličnu muku koju ste imali, eto, možda vam ne daju kod kuće da to kažete nekome, pa vi možete meni ko velite ovo i nešto svašta trpi. Nešto, možemo mi na moj prilog sada? Ne možemo! Ne, polako, imamo mi, Daga, Ivo, još puno vremena za sva tri priloga koje smo pripremili. Sam je ovo super. Oh, ovo obožavam, zato što volim kad neko kaže, nije lepo samo da dobiješ po... Slažem se. Ti si krenuo sa pohvalama, čovjek je krenuo sa pokudama, s tim što sam ovo razumeo, a ono nisam. Jer ima neko pored telefona? Nema. E, sad ćemo. E, onda može prilog. Dobro, slažem se. Ali to broj dva. Dragi naši gledalci, kao što sam na početku emisije obećala, zaista sjajni i interesantni gosti će vam poželjeti dobar dan iz našeg studija. I ja ću, kao i uvek, gospoda mi neće zameriti, predstaviti dame. Eva Raz, do mene glumica. Eva Raz, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Uvek volim da dođem kod vas. Ovo je naša prva emisija u novoj sezoni. Hvala vam što ste došli i što ste tu. Otkrijte nam kako ste proveli leto. Leto sam provela... To ja svugde pričam. U Beogradu ima 35 km izgrađenih šetališta kraj obala.
I ja uopšte nemam potrebu da idem nigde iz Beograda jer sam zaljubljena u Dunav, to je sjajna preporuka. I prosto ne znam, uvek su nas vodili neki političari koji mnogo nisu brinuli o narodu i pitam se ko je izgradio tih 35 km šetališta da vi u Beogradu možete letovati koliko hoćete, a najviše sam volela onaj pontonski most u Zemunu i tu sam morala bar dva puta da pređem preko tog mosta, jer to je kao kad je Isus išao po vodi. Onaj pontonski most je na vodi i ja sad idem po vodi i uživala sam u tome. Išla sam i kad su kiše padale. Sjajna, već jedna preporuka. I verujte mi da nisam samo ja, nego jedan ogroman broj Beograđana je letovalo na... Ja sam sretala i mi smo se pozdravljali, izbližili se i voleli se, a ne u Crnoj Gori na Primorju, nego tu na Savi i Dunavu. Hvala. Sljedeća gošća, Irena Grahovec. Irena, dobar dan i vama. Dobar dan, draga. Kako ste proveli vi leto? Jo, pa divno. Meni je onako, uvek jedva čekam da dođe leto, zato što je to period kad ja ne moram mnogo da radim. A s obzirom da sam umorila, godinama već radim jedno te isto, onda sam uživala malo više do Italije, malo do Turske i tako. Putovanja uglavnom. Turska, ne sumljam, ne zabila za vašu destinaciju. Da, i pod bombama i terorizmom. Preko pontona, no? Preko pontona. I mislim pontona, pa mi onako sve kolica i sve to, pa do Turske, pravo. Da, želim dobar dan i Ruški Jakić. Ruška, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Vi ste opet u, da kažem, mojoj prvoj emisiji u novoj sezoni. Kako se osjećate u našem studiju? Pa ja sam otvorila sezonu. Jeste. Evo sad ponovo otvaram sezonu. Ja se dobro osjećam. I uvek rado dolazim kada me pozovete, a zovete me često, što se mog odmora i leta tiče. Bila sam sa svojom porodicom na jednom divnom mestu u Italiji koje se zove Ligurija, negde pored Genove, u jednom malom mestu, onako pravom primorsku, iskupala sam se, a ostatak... Da ste bili primećeni tamo. I da ste pobrali brojne komplimente naravno, i od Italijana. Naravno, da su svi moju čerku pitali i odatle svi su mislili da sam Francuskinja. Hoću da kažem koliko smo mi Srbi u stanju da ni od čega napravimo nešto. Bila sam najelegantnija tamo, ne hvalim se nego govorim ozbiljno. Drugo, mi od ničega možemo da napravimo nešto. Mi smo u stvari prvaci sveta. Ostatak odmora povela sam na onoj divnoj našoj reci Adi. Tu sam uživala i kupala sam se i bila srećna. Makoliko volim Italiju, više volim svoju zemlju i volim ovaj grad, jer mu je Bog podario te dve divne reke i to jedno mesto za njihov večiti sastanak. I ja stalno pevušim onu pesmu da mi neko pokaže gde Dunav ljubi nebo. Verovatno će se takav i pojaviti. Sjajno, Vanja Bulić do vas, novinar i pisac. Dobro, ima žensko ime, zato sam ja pre. Dobar dan, Vanja, kako ste vi? Proveo leto. Ja sam dobro. Kako ste, inače, vidim, držite knjigu. Pa na moj... Možete nešto nam predstavite. A biće, ovo je bilo za finske susrete, zna evo čemu je reč. Glumec koji dobije nagradu Pavle Vujišiću, on bira onoga ko će napisati o njemu monografiju. To nisam ja. Da, da. I ove godine sam ja pisao Seki Sablić, prošle godine je bio Miša Janketić, isto sam radio, Petra Božović sam radio i Marka Nikolića. Tako su to predstavljene na Iskom festivalu. Ja sam inače tamo bio 8 dana, pisao sam scenarija za ove, za večeri na pozornici. Inače imam sreću što je moj tata pravio kuću na Zlatiboru, protiv koje sam se strašno bunio kad je to radio. Šta će meni kuća na Zlatiboru? Tako je to meni jedno lepo ovako središno mesto, dakle ja leti idem, vratim se do Beograda, odem ako ima negde književno veče, odem do Crne Gore, izađem na autoput. Ja volim Hrki Diki strašno taj deo, volim da uđem u pola osam u more i da izađem uveče u pola osam, a ne da drhtim na crnogorskom primorju, a ja sam Crnogorac. Ali tamo idem uvek u avgustu, jedno 6-7 dana u Risan, pošto volim u Kotorsku moram. To je zaista predivno u to vreme, Boka i kad ima manje ljudi i onda eto, uživanje. Ja vidim da vam je leto bilo ispunjeno. Jeste. Evo i da predstavimo Jovana Marića, psihijatra. Dobar dan, Jovan, i vama. Dobar dan, dakle, na istu temu, evo i isto jedna knjiga. Dakle, ja sam radno proveo leto.
Napisao sam jednu knjigu i ponosan sam što sam sa čerkom napisao medicinsku etiku, to je udžbenik za srednje medicinske škole. Ja taj predmet odavno predajem na fakultetu i na višoj medicinskoj. Konačno su uveli to u srednjim medicinskim školama, ja sam zbog toga presrećan. I završio sam jednu knjigu koja će se tako ambiciozno zvati Kako sačuvati živce. Ona je trenutno u štampi, u podnaslovu Sentencoterapija. Zato što ja latinske misli, sentence, mnogo volim, učio sam 4 godine latinski u gimnaziji i koristim u psihoterapiji. Dakle, sve te mudrosti od 2000 godina stare stvarno su neprevaziđene i dan danas aktuelne. I ja kad želim da pojačam nešto pacijentu, neku misao, ja tako izbacim neku takvu sentencu, misao. Naravno, ima tu i od Ive Andrića do raznih mudraca, ja to jako volim. Mislim da će to svima biti interesantno i svima zanimljivo. Naša nedelja, dobro, ovo, baš mi je drago što sad gledamo ovaj kadar. Ovo je ikona koju smo dobili kao zaveštanje, kao poklon, donaciju, kako god hoćete, od Srpske pravoslavne crkve, od brata Dimitrija Stikića koji je donao i koji je, usput budi rečeno, danas upravo od 11 sati gosta, dvoje dece. To što su oni radili, to se zove stopama naših predaka i to je tradicija. Već 5 puta su deca naša, najbolja deca su odvedena u organizaciju Srpske pravoslavne crkve, odnosno Svetosavskog zvonca na daleki krv, da bi odali poštu, dužno pošto i poštovanje našim palim borcima tamo. Stradalim borcima. Ovaj gospodin koji se javio iz Trebevića, trebalo bi to da zna. A osim toga, trebalo bi da zna da je ovde u petak bio gospodin Laki iz Legendi, koji pričali smo o duhovnosti, o pravoslavlju. I trebalo bi da zna da su ovde često gosti u tom smislu, upravo sa takvom tematikom. Od oca Arsenija sa Ostroga do ne znam nija koga, nije ni važno, ali... Dobro da ste posetili gledaoce. Znate kako, nemam ja ništa protiv da neko nekog optužuje, da neko nekog kritikuje, ali to što ste vi izrekli, to nema blage veze sa istinom, da ne kažem sa mozgom. Prema tome i ove knjige koje vidite su zaveštanje isto iz Srpske pravoslavne crkve, to je Dostojevski edicija koju je izdala SPC i dobili smo iz Valjeva direktno kao donaciju ovde za ovu emisiju i za ovaj rad. A mi se inače, da vam nešto kažem, na sebi svojstven način bavimo duhovnošću mnogo više nego bilo koji medij, nego bilo koja kuća, ako tako mogu da kažem, u regionu. Eto. Eto, nešto ako ste im rekli. Ne, ja moram da to kažem zato što mi se bavimo novinarskim poslom i to informisanje je strašno važno da bude korektno, da bude objektivno i provereno. Provereno, tako je. I onda ovako jedna opaska koju je gospodin izneo, one koje prvi put možda gledaju ovaj serijal može da odvede na neki put koji nije dobar, koji nije istinit. Ne znam sa kakvim namjerama je ovo izrečeno, ali mi poštujemo sve ljude na planeti bez obzira koje veroispovesti pripadaju. I to zapamtite, dragi prijatelji, da je tako bilo i u prošlosti, onda ne bi bilo svog ovog užasa koji je iz toga proistekao. Lepo ste to rekla. Pa jeste, to je tačno. Tačno je. To je zaista istina, to je tačno. Malo više tolerancije, malo više suživota. Evo, čuli smo da gospodin Peđa iz Banja Luke, imenom i prezimom, ide sada kod svojih komšija na tu bajramsku sofru i rekao da će divno se provede i ja mu želim od srca da to tako bude i svima želim da tako mogu da žive, da poštuju su... Da imaju prijatelje kod koga će otići. Pa šta ima veze, ljudi moji, dokle više. Ajde. Toliko o tome. Dakle, pratite, ako pratite ovaj program, a ovo kažete, onda vi niste dobar čovjek. A ako niste pratili pa ste lupili, onda opet ne znam kako da to kategoriš. Ali opraštamo. Eto. Opraštamo. Ajmo da se vratimo sad ovako. Videli smo ovde goste. Videli smo, da. Ajmo tome da se vratimo. Dakle, od Eve Ras do Marića. Svako na svoj način intrigantan, inspirativan, ima što da kaže. Hvala Nešo, jer baš puno ljudi danas želi da bude poznate ličnosti, puno ljudi želi da izađe pred kamere, nešto da kaže i što treba i što ne treba. Treba napraviti dobru selekciju ljudi koji će gostovati u emisiji, a opet da bude zabavnog karaktera, da nema teških temi i tako dalje. Svi moji gosti u studiju imaju preko 20 godina karijere. I najmanje. Svi imaju svoje ime i prezime i kada ih pogledate na malom ekranu, tačno znate koje su njihove
svoje profesije. Ja sam gostovala kod Tamara za Beograd i nisam htela da otkrijem ko su gosti, ali sam napomenula njihove profesije, što je jako bitno. Pa sam rekla, jedan psihijatar, jedna glumica, jedna uspešna modna kreatorka sa karijerom od preko 20 godina, novinar i pisac i Ruška Jakić, koju sam rekla da je autor svoje emisije i voditelj. To je bilo sasvim dovoljno da izintrigira gledaoce, da vide ko su ti ljudi koji imaju preko 20 godina karijere, a svi u jednom studiju. To je dobro, ali to traži ogromnu pripremu, pretpostavljam dobar rad, ali imaš, kažeš, sama nedelju dana praktično. Jeste, emisija, evo otkriću gledaocima, snima se četvrtkom, tako da jednom nedeljno snimamo emisiju. Ja naravno imam pomoć i glavni urednik i organizator moje emisije je Uroš Markov, tako da u saradnji sa njim mi smislimo temu. Zapravo vidimo koga možemo da dovedemo u studiju i ti sam znaš koliko je teško dovesti goste u studiju. Ima tu i otkazivanja. I u poslednjem momentu ima tu kad neko neće sa nekim da sedi, pa opet dođe do kad neće, dešava se i to iz raznih razloga. Pa znate šta, sve su to živi ljudi. A ja to ne bih mogla ni da otkrivam sada. Da, ali ima svega. Čekaj, polako, ako se dobro sećam, sad ovdje je Marić bio s jedne strane skroz, a s druge strane skroz bila Eva Ras. Marić i Eva Ras su sedeli jedno pored druge. A šta sam onda omano? Onda Ruška Jakić je bila. Da. Ja. Ali nam je Ruška, na primjer, otkrila da je u sljedećoj njenoj emisiji će biti Vanja Bulić koja je sedeo do nje. Pa tako da su oni jako dobri prijatelji, da. Neko se javlja? Neko se javlja, izvolite. Da čujemo ko, izvolite. Dobar dan. Halo? Šta, dobar dan, izvolite. Pružam šans da odgovori gospodine Nešo, nisam pobjegao. Pa pobjegli ste. Jer 8. u četvrtak bio međunarodni dan pismenosti. Šta su progovorili o pismenosti? Zna da je napredna jedna zemlja koliko ima pismenih, obrazovnih ljudi. A bavio se o legendama i sam ja u pravu. Niste. Zašto niste? Slušam se, zašto niste? Zato što ovdje dolaze ljudi koji pričaju od Vanje Bulića, ko što čujete, od ljudi koji su pismeni i takavno. Spominje vam da, međunarodni dan pismenosti, gospodine Nešo. Niste spomenuli taj dan. Pa zamislite kako ja, pa znate koliko tema ima, vam prijatelju, moj dragi. Pa bit će priče i ima priče. Pa to je međunarodni dan, ugodni, gospodine, s glupovim stvarima može da se bavite drugim danom. A koje su za vas glupove stvari? Ajde, koje? Duhovnost, jel? Nisu glupe stvari legenda, ali je bilo glupo da taj dan da budu oni gosti. A vi biste drugačije uredili emisiju, jel to? I bolje od sebe, bolje od sebe. Gledam ti, moja baba bi bolje uredila tu emisiju od sebe. Javite se mi! Jer nema duhovnosti, nema duhovnosti. Kako ne, evo, alo! Danas, samo polako da kažem, kako nema, evo sad stiže gospodin Dimitrije Stikić koji odvodi decu na krv stopama naših predaka, sad stiže u 11 sati i priča, ako ne priča o duhovnosti, ne znam o čemu priča. Pa, ne pravi se i misa, ti imaš u sebi da imaš duhovnosti, gospodine. A ja nemam. A ti to nemaš, nisi, dugovno si neprosvećen čovjek. Otkud znaš ti to? Kako mi to znaš? Ti moram da bi sad u vreme Slobodana Miloševića i Josipa Broza Tita. Je tako? Je to to? Slušam te. Ne, gotovi smo sad. Hvala. Čuli smo dodatak. Dobro, kao neprosvećeni, neduhovan čovjek. Ajde, u redu, čuli smo sad do kraja. Gospodin imao dopunu svog izlaganja. Svaka čast. Hvala na uključenju. Nije pobego, kaže. Meni Dago se ponovo javio i to je lepo. Imate tu dozu hrabrosti za koju sam ja mislio da nemate, bar kad je vaša porodica u pitanju, ali sad ste me demantovali vjerojatno i to smete sve i svoje želje da kažete. E, dobro. Idemo na vremensku prognozu. Sponzor vremenske prognoze – saobraćajno preduzeće Lasta. U ponedeljak ujutru u pokotlinama i duž rečnih tokova kratkotrajna magla. Tokom dana toplo u većini mesta, pretežno sunčano, samo na severu, jugozapadu i jugu zemlje promenljivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Vetar će biti slab promenljivog pravca. Jutarnja temperatura od 13 do 19, najviša dnevna od 26 do 31 stepen. U utorak u većini mesta pretežno sunčano, samo ponegde u Banatu i na jugozapadu bit će kratkotrajne kiše. Vetar slab do umeren istočni i jugoistočni, najviša dnevna temperatura također do 31 stepen.
U sredu će biti promenljivo oblačno, mestimično sa kratkotrajnom kišom i temperaturom do 30 stepeni. Od četvrtka ponovo sunčano, u petak i veći deo dana u subotu pretežno sunčano i toplije vreme. U subotu krajem dana će biti na oblačenja mestimično sa kišom, pljuskovima, sa grmljavinom i padom temperature koje će najpre zahvatiti severne i zapadne krajeve, a tokom noći na nedelju proširit će se i na ostale krajeve. Zatim do kraja perioda pretežno oblačno i hladnije, mestimično sa kišom i pljuskovima. Dobro, vraćamo se našem radu novinarskom i evo, sad kad gledamo sve ovo, ovo je jedan odličan poligon, jedna vrsta kao seminara. Ovaj gospodin kao da se baš poručan javio da demonstrira nešto što sve čovjek može da natrči u svom profesionalnom radu. Ja moram da kažem da meni u tom smislu strašno prija. Ne znam, jesi se ti možda osjetila uzrujano, uznemirano? Kako ti, meni je ovo malo neobično, iskreno da ti kažem, u ovoj emisiji nema uključenja, ja imam, da kažem, te žive prembirke, ali uglavnom su to između gostiju da ja moram da samo da kontrolišem. Ali može neko da reaguje i od gostiju koji su tu? Može dođe do neke incidentne situacije, recimo? Ja, do sada mi se nije dešavalo. Evo, ja učim od vas kako da reagujem. Prva stvar, mirne glave. Polako. Da, mirne polako. Glave, da. Mislim da je tu jedan oštro uman odgovor najbolji. Da. Kako bi sad da ti, ali sad zaista ovako... Hendlovala ovu situaciju. Kako bi ti izašla sada da smo bili obrnuti, da je sad došlo do obrnuta priča, da kaže tebi neko ti nemaš duhovnosti, a ti dovodiš i razmišljaš mnogo o tome na jednom potpuno drugačijem nivou? Mislim da u startu bi se ogradila da gospodin i ja nismo u istoj poziciji, jer se mi ipak nalazimo ispred kamere, a njemu je malo lakše, nalazi se kod kuće. I ne vidi ga. I nikoga ne vidi i on ne znam kome to može da kaže ili možda ne može da kaže. Ja mislim da nema. Idem nam je Marica dobro. Au! Da, psihijatar prokomentariše malo. Što nam Marić, psihijatar fali. Ali evo, makar je gospodin imao priliku da se uključi, da ga veliki broj ljudi čuju što ima da kaže. A to je njemu minus. Jer od tih velikog broja ljudi pola će da ga prepozna i znaće o kome se radi i onda će vjerojatno da istrpi neku vrstu kritike. Pa kritike ili možda podrške, što samo kritike. Možda neko će da kaže potpuno si u pravu, treba onom tamo očitati, vidjeti šta on to radi, kako radi. Ili gospodin neka razmišlja o svojoj emisiji možda, eto. Da, evo ovako, znači ovo je jedan poligon gdje je sve potpuno otvoreno i ja se zaista od srca hvalim da smo mi, naravno uz podršku i BN televizije koja ovo direktno prenosi i preuzima, samim tim prihvatili jedan kodeks ponašanja kada je ovaj program u pitanju, da smo zaista potpuno otvoreni za sve ljude, ajde da kažem ljude koji imaju neki nivo u toj komunikaciji. Dobro, meni čovjek ništa nije rekao ružno, nijednu ružnu reč. I zato sam ja i pustio i dozvolio da to tako ide. Ali u svakom slučaju, znači, nikoga ne kočimo da kaže da ima neko sopstveno mišljenje. Poštujem njegovo sopstveno mišljenje, ima pravo na sopstveno mišljenje i on je sopstveno mišljenje izneo. I s obzirom da ovo je jedna od najgledanijih emisija na našoj televiziji, mislim da je to veliki plus dati tako slobodu bilo kome ko poželi da se javi direktno u program, je i hrabro, moram ti reći. Jeste hrabro, je sad ovako. Ajmo sad ovako. Kada imaš pet različitih gostiju. Sad smo došli do toga da moraš da paziš i gdje ko sedi. U principu ne baš možda uvek, ali ponekad. Ne baš uvek, ali ponekad i to, da. Sad smo ovdje analizirali malo ko profajleri, onako, gledaj. Jeste, poziciju naših gostiju. Moram reći da je ovog puta bila slučajna. Puno puta mi dozvolimo i samim gostima da odluče gdje će ko sedeti, iz kog se ugla možda bolje slika, da mu je lepši desni ili levi profil. Da, ima toga, da, ima i toga. Ne da toga ima, nego toga ima prvo. Prvo kad neko dođe ovdje ima samo dva mjesta i onda kažu čekaj. Jel da? Gleda, aha, profil mi je odande. Joj, nemoj samo iz profila, kaže. Ja bi sedu tamo. Ali mislim da su tu glumci i glumice više iskusni. Što se toga tiše. Da, oni znaju koji im je profil bolji. Jeste, nema Nušija koji im kaže sedi dobro, Đude. I imaju, da, tu dozu većeg samopouzdanja kada vide Nušija u studiju. Kažu, znam da ćeš me lepo slikati, znam da ću dobro izgledati. Eto tako. I onda ja poslije kad dođem kući i gledam emisiju, onda se rasplačem od smeha kad vidim kako svi izgledaju deblje od mene. Pa to
nešto onda valjda plus za vas. Pa za mene, da. Za te koji se posle gledaju, vjerojatno nije. No dobro, ajmo sad ovako. Kada se dođe u tu situaciju da ljudi krenu da pričaju, onda dolazi do još jedne situacije koje možda nije i koje treba nekako, što ti kažeš, ishendlovati. Neko ume da priča, neko je elokventan, neko sporije priča, nekome treba malo više vremena da razmisli pa da kaže. E sad, ovaj tip emisije traži ritam. Da, ritam. I ovaj i onaj. Tako je, dinamika je zahtev. Kako sad to, nekako Marića koji ima svoj ritam, Ruška koja ima kao da trči 400 sa preponama, također i tu i Ras koja ima i takako šta da kaže, opet vrlo često se ne slaže sa ostalim gostima. Ja pitam, Eva, da li se vi slažete sa onim što je rekao? Da. Neko, Eva kaže, ja sam poznata po tome da se ne slažem i vrlo često tako bude. Meni je drago da moji gosti imaju stavi, da žele prosto da podele sa gledaocima šta zapravo misle i kako se osjećaju povodom nekog pitanja. Vrlo često imamo prilike na televizijima da gledamo dosta to kalkulisanja, pričanja onoga što možda ne misle i da se podilazi publici, ali kod mene, što sam posebno ponosna, čini mi se da govore onako baš kako misle i da se predstavljaju onakvi kakvim jesu. Ti još imaš da jedeš taj novinarski zanat da pečeš. Ti sve veruš. Ja sam naivna sam, jel da? Srce moje lepo. Pa kad ti dođe zver koji se zove Eva Ras, pa zver koji se zove Ruška Jakić, pa Vanji Bulić u Nevičar, pa Marić, pa znaš ti kako to bre, to sve bre namazano, to... Pa to... Ali svako ima svoj stav i ne slažu. Budi oprezna. Ne, oni su sve divni ljudi. Ali pazi, oni su toliko iskusni u celi. Mnogi se bave i voditeljskim poslom. Sve znaju o tome. Glede da im mazneš neku foru, glede da im mazneš nešto čime oni manipulišu i čime zbarataju. Ja imam i to zadovoljstvo, mnogo njih žele i da posle misle i popričaju sa mnom, pa sam više puta imala i to zadovoljstvo da sam neki, da kažem, vojdijski savjet dobila i od Vanje Bulića. Kako te gleda Ruška Jakić? Sjajno. Kako tebe gleda Ruška Jakić? Sigurno. Mislim, ođeno iskoro pitanje. Već, naravno, prvi put kad je došao u emisiju, to je bio prvi put kada sam ja snimala. Naravno da žena koja je u tom momentu imala emisiju koja traje 21 godinu, da je gledala koja je ova mala gospođa koja sedi ovdje. Upravo to, je gledala koja je ova mala ili sa nekim... Tako je, imala sam jako tremu. Pa da, još od malena gledam tu emisiju Ljubav i moda i replike iz te emisije, evo i danas se prepričavaju. I naravno da sam imala tremu zbog gostiju, a i zbog same Ruške. Čak sam joj to i posle emisije rekla. Ona mi je rekla da me razume, ali i da mi daje podršku i da će to sve ići dobro. Da li si joj rekla da od malena gledaš njenu emisiju? Rekla sam da jako dugo gledam njenu emisiju, da. Tako da, shvatila je to kao kompliment. Pa to, pa kako drugačije da shvatim? Da, ali evo već i drugi i treći put kad je u emisiji, mislim da me je prihvatila. A Vanja Bulić? Vanja Bulić je zaista divan, dao mi je isto par saveta i što se tiče samog slikanja, nego jeste, iz kog ugla se bolje slika, da malo više komuniciram sa kamermanima, kako da se uslikam, da bi ja imala više samopouzdanja i da bi mogla da se skoncentrišem više na ono što govorim, a ne o tome kako izgledam. Da li si se plašila vokabulara gospođe Ras? Ti znaš da ona ume da bubne? Da, nisam se plašila, ali to daje na dinamici o emisiji. Kako si dobre goste imala, ja te i zavidim. Takvih pet gosti, ja ovdje ne mogu da ih stavim. Onda bi neko morao da stoji. Znači sad njih, među njima, ko će da stoji, ko će da sedi. Ko će levo, ko će desno. Mislim da bi bio u problemu. Ajte vi sad, dobar dan. Da? Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, gospodine? Pozdravljam vas i vašu gošću. Hvala vam. Hvala vam. Hoću da kažem da onaj gospodin Marić, Jovan Marić, da je on u vezi moje čerke nešto rekao što je bilo proročanstvo. Ja sam rekla da je moja čerka, nasilno se muž ponašao prema njoj i uzao je šak tiger ovako, pa je bodoke, tetirao između njih i maltetirao je i sve to. I onda je on pokušao da ubije nju, međutim, on je pogodio dete. Dete je imalo 7 kopčita na glavi. Gađao ga ovako metalnim predmetom i sad će on je pokušao moju čerku da ubije. Marić. I on je tako odao, i kad sam ja rekao da on ima epilepsiju i da pije,
i da ostavlja članove porodice i moju čerku i majku i oca svoga i to je majku da... A šta je gospodin Marić uradio? On je da se to rekao kao neki prorok. Bože, i ja sam se uplašila u tom trenu. I posle mesec dana to se stvarno dogodilo. On je pokušao jednom da je ubije, pa je tu dolazila milicija, pa je onda drugi put pokušao da je ubije. Evo sad treba da ide u zatvor. I htjela bi da kažem da taj čovjek u sebi nešto ima proročanstvo. Gospodin Marić, o njemu pričate da je prorok, da vam je pomogao. Jesmo mu dobro shvatili? Da. E, to nam je važno. Kako ste došli u kontakt sa gospodinom, profesorom? Pa htjela sam da ga čujem još jednom, da popričam s njim i da kažem da sve te žene, njima visi mač nad glavom. To je jedna druga tema. Sa Ljijom Stanojević ćemo pričati o tome kad bude bilo. Hvala vama što ste. Evo samo da čujemo komentar naše gošće Ive Pojić. Mene je gospođa zatekla sa ovim uključenjem. Baš je onako teška tema. A sa druge strane nešto što puni novine svaki dan, od čega ne možemo da pobegnemo, što me zaista ostavlja zatečenom s jedne strane i tužnom, zato što se ove priče iznova slušaju o maltretiranim ženama, nasiljem nad ženama, pa čuli smo i nad detetom. Stvarno sam zatečena. Sa druge strane, koliko sam razumela, gospođa je došla u kontakt sa profesorom Marićem koji je pomogao na neki način ili nije, to na kraju nisam shvatila. Da, jeste, pomogao je, ali kao prorok. Otvorili smo sad jednu temu, ovako baš, možda Pandorinu kutiju, da, nasilja i... Evo vidim nešto novine na tvom stolu. Joj, nećemo da gledamo novine. Ne, novine ćemo gledati preko sutra. Da, ali kažem, pune su novine ovakvih informacija i ovakvih priči, tako da prosto ne znam kako mi ih nastavila dalje razgovor. Pa nikako. Znači, ja bih voleo da pričamo o svemu, o svim mogućim temama. Sve je otvoreno, kao što vidiš. Da. Danas ste krenulo ovako. Neko se javlja još. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, naravno. Dobar dan. Samo sekund. Sada čekat ću. Halo? Imamo vremena. Izvolite. Prvo da komentarišem ovog gospodina malo pre što je zvao iz Republike Srpske. Tako je. Evo, ja zovem iz Republike Srpske, zovem iz Prijedora, a on je pričao o duhovnosti nekoj, je li tako? Jest. O kakvoj duhovnosti, ali njemu recimo smeta što danas ne spominjete Kurban Bajram ili što on stop pričate o pravoslavlju. Nisam pa neka se javi da to objasni. Ne znam tačno šta na šta misli, mi smo spremili tu naravno čestitku, ali sam ja to u funkciji voditelja i urednika ove emisije ostavio za jednu drugu priliku. Ma ne, daleko bilo gospodine Nešo, nemamo mi njima šta da čestitamo, otpalo je veri, pod broj 1. Ali da li njemu možda to smeta, to pitam, a on spominje duhovnost. Ako je neko vodio tu emisiju, mislim, ne ako je neko vodio, vodili ste vi, pričali ste o pravoslavlju, da li je gospodin ikad gledao tu emisiju? Nebrojeno put. Ili njega iritira to što vi, recimo, navodite emisiju o islamu, nemam pojma čemu već. Ne znam, ali ajde neka to, nećemo valjda čekati treće uključenje, dosta je bilo dva puta. Hvala vama što ste zvali, kako je vreme tamo kod vas? Deluje malo retardirano, prostite na izrazu. Bar mene. Razumemo sve, da. Ja sam to shvatio tako... I recimo, kaže da je iz Republike Srpske, bruka nam Republiku Srpsku, recimo. Joj, nemojte, ajde. I tako u Republici Srpskoj obično završe, da ne kažem kako. Da vam nešto kažem ja. Svako kad nešto kaže, stoji za toga i najbolje oslikava samog sebe. Prema tome da bome, ajde da se ne bavimo njime, hvala vama što ste se javili. Ako treba prvi oca Arsenija, neka se meni javi, pa neka ga otac Arsenije produhovi, recimo. Eto, a gospodin otac Arsenije je bio ovdje 3-4 puta već do sada i pričali smo mnogi tema. I trebali bi, evo, moja... Doći će, ops, prekinuli se veze, nismo mi prekinuli. Da. Mi prekinuli nismo. Iako emisija ima rok trajanja, je li tako, do 12 sati, da. Ajde mi brzo da vidimo još jedan prilog. Ajde da vidimo, ne znam koliko ćemo stići da vidimo, ali hoćemo li da gledamo upravo ovaj drugi prilog koji se tiče izgleda ili
Fizički izgled ili mišljenje? Ili razmišljenje, mišljenje. Evo neka prepustimo možda režiju da oni, nek nas iznenade. Sa grupom kao. Ajde režiju iznenadite. Iznenadite. Ajde. Iznenadite. Da vidimo šta ćete dodati. Nastavljamo naravno našu emisiju, nastavljamo i časkanje. Ja ću se nadovezati na prethodno pitanje pa da vidim kako je vaše mišljenje. Po čemu danas je bolje razlikovati se? Po fizičkom izgledu ili po razmišljanju? Vanja, šta mislite? Da li biste ponovili pitanje pošto ove dve dane pričale? Ja sam dirnula uopšte. Evo, naravno, ponovit ću. Po čemu je danas bolje razlikovati se? Po fizičkom izgledu ili po razmišljanju? Po razmišljanju uvek. Po fizičkom izgledu to je ono na prvo kad te vidi, ali treba naterati nekoga da ga otkriješ kad počne da ti govori. A i tada ne znači da ćeš ga otkriti. Pošto smo danas u Sisu Kamilone i uglavnom ili se lažno predstavljaju. A da li onda pitanje, da li imamo šta da otkrijemo ako se toliko naglašava taj fizički izgled koji nam nude društvene mreže, Instagram, Facebook, da li onda imamo šta da otkrijemo? Pa otkrivate uglavnom praznoglavce, ako mislimo na ako mislimo na slično, mislim. Jer postoji zaista danas neka ta diktatura, neke mode u izgledu, pre svega, u tom veštačkom izgledu. Kako se vama to čini danas? Pa meni je to strašno. I strašno ih vole, pošto uglavnom rade žene, strašno ih vole da pitaju muškarce kako se to njima sviđa, znaš. Ta ukalupljeno što liče sve jedna na drugu, to prvo... Ja znam da vi žene volite da se svidite prvo sebi, što je naravno... To je najvažnije. Pa jeste, najvažnije mora da vodite račun. Ako si samo zaljubljen u sebi, najvažniji sebi... Ne, ako ne voliš sebe, ne možeš da voliš nikog drugog. Ja govorim o fizičkom izgledu. Protiv, kad ćete se sa mnom složiti. Da li biste me dozvolili da priča? Jesmo mi suprug i supruga iz nekog vremena, ali volio bih da kažem svojim mislim. Samo nastavite, Vanja, izvolite. Ne, ali ovo je emisija gospođina, ne vaša. A nije to moja emisija? Vanja, izvolite, molim vas. Više neće da progovorim ni red. To ću da izvade u režiji, da nema problema. Ja sam pričao o veštačkom, imate malte neku avatar u film, da svi liče jedno na drugo. To je nevjerovatno, to je apsolutno lažno predstavljanje. Govorim o fizičkom izgledu, profesore, ne ovome, o kalupima, medicini i ostalom. Inače, strašno volim svakoj ženi, ako već pričamo o ženama. Meni je mnogo bitnije da porazgovaramo, da promjerimo nekoliko rečenica, da pokušamo da se nađemo na tom mentalnom planu, nego zaista im fizički izgled ne znači toliko. To može ide sa godinama. Ne kažem, kad sam bio mlađi, reagovao sam na ono prvo što kada je profesor odozdoje ili na gore, da ja da se zavisi. Evo, mi se ovdje raskokodakali. Dakle, vidjeli smo sada ista ekipa. To je taj tim selektovan od selektorke Ivaj Pojić. I onda su pričali sada o tome šta je važnije. Fizički izgled ili način razmišljenja? Da li je bolje razlikovati se po fizičkom izgledu ili razmišljanju? I šta su oni kazali? Mahom vidimo šta su kazali. Ali ja bih sad volio da pogledam još nešto malo drugačije. Ovo je sve isti tim. Ajmo sad da vidimo jedan drugi tim. Jedan drugi tim podmladak. Ovo su seniori bili. Mešano. Čini mi se da će biti mešano i ovom drugom prilogu. Treći. Da, treći. Kao bend. Režio, znači, pustite sad gospodina Bulića i sve njegovu tamo tu ekipu. Ajde sad daj treći prilog da pogledam. Dragi moji gosti, zašli smo malo ovu temu ljubavi pa bih vas sad pitala da li ste spontani u ljubavi ili da li možda i tu kao u vašoj karijeri želite da držite sve konce u svojim rukama i da li ste se možda u trenucima kad ste trebali da se upoznate sa svojim partnerom ili kad budete se upoznavali sa svojim partnerom u budućnosti, da li razmišljate o tome kako ćete se predstaviti, da li možda i odglumite pred ogledalom taj susret ili razgovor preko telefona. To si trebala neke devojčice da dovedeš u studiju, da stvarno nas četiri ovdje, mislim da je biti njega, on će bolje odgovor dati na to pitanje. Kako se pripremaš za prvi sastanak ili da priđeš? Pa nije, mi smo možda i gore od mladih. Ma gde, preda? Uglavnom se upoznam i odem neku kafu, upoznam se pa vidim šta se dešava. A to upoznavanje je sad verovatno malo i drugačije. Društvene mreže su verovatno... Ali dobro, ja društvene mreže baš nešto i ne priznajem, jer smatram da ne može na društvenim mrežama da upoznaš nekog s kim bi mogao ući u vezu. Mislim, ne kažem, baš Ivana Selakova je skoro bila sa mnom u emisiji, jedno je rekla kako je upoznala njenog verenika, Peđu preko Facebooka, ali ja ne znam, ja u to nešto ne verujem, iskreno. Baš upoznavanje preko Facebooka. Ovako, ja ću sad da uzim reč, zato što ona ima dečka, muža, ona ima muža,
Ja ne. Znači ja mogu jedina ovde da pričam kako se spremam za sastanak, tako. Tako. I da li ste spontani u ljubavi? E, to mogu ja. Pažljivo slušamo. Inače ste u moralnom prekršaju. Da, izvoli. Pošto ja mogu, evo ako. Prekršaj. Nada Bram, dakle, legenda. Sjajna. Glumica, uvek sjajna gošća i sagovornik, da. Nada se duhovita. Jeste. Nada je gost koga uvek rado ugostimo u svojoj emisiji i koja mi posle emisije da savete. Da, mora biti to malo dinamičnije. Iva, moraš seći kada pretnemo. Znaš, pretnemo smo ovog puta. Moraš nas zaustaviti i preći na treće pitanje. Da, da. Kako iseći jednu Nadu Bram? A da ona stavi tačku, da to sve ima smisla? Nado Blam ne, nego generalno kad se zahukta atmosfera u studiju, kada svi pokušaju da nadglasaju sagovornika, onda jednostavno prekinem i najavim prilog, pošto mi u našoj emisiji se trudimo da i obogatimo, pa spremimo neke priloge što smo snimili na terenu, što neke savete za dame po pitanju izgleda, mudrih reči ljudi iz 20. veka ili kao što je u poslednjoj emisiji bilo najintrigantnije izjave najlepših dama 20. veka, da je bila ranije Coco Chanel i mnogi drugi, Marilyn Monroe, na primjer. Jeanne Amour. Ne, nismo nju imali ovog puta. A ja znam jednu izreku. Pitali su joj šta? Koje su to tri stvari koje najviše voli u životu? Ja šta vam odgovorila? Pa recite mi. Reći ću vam. Konjak pre i cigareta posle. Jasno, žena je rekla, vi ste samo citirali, ja vas razumem. Taj mi citat se urezao ovako. Razumem vas i zašto. Pa da, i onda ima još nekoliko citata koje bih volio da citiram, ali jedan od omiljenih mi je bolje živjeti 100 godina kao bogatun nego nedelju dana kao sirot. Naravno, oni koji... I to vam se nekako urezalo. Pa da, to je broj 1 iz Alana Forda. On isto je onako eminentna ličnost koju poštujem. Nada sve. Naravno, mi se ovako krećemo kroz ovu emisiju punih 50 i skoro 5 minuta i sad će uskoro... Proletelo mi je vreme nešto, da. Pa i meni je proletelo to vreme, a evo neko se... Jel se neko to javlja? Ne, javlja se, ali možda i bolje da bismo nekako apsolvirali ovu našu priču. Kada pričamo o tom novinarskom radu i tvom radu i tvom angažovanju, kako sebe vidiš dalje? Dakle, ovo je jedan model koji iziskuje puno angažovanja i pripreme. Pretpostavljam da za svakog gosta i tekako mora da znaš o kome se radi, kakve su mu navike, tema koja je pred tobom i pred njima mora da bude, da imaš uvid u tome što oni, bar da naslučiš o tome što bi oni mogli da ti kažu. Koliko su kompatibilni jedni, međusobno i tako dalje. A šta je dalje? Kako sebe vidiš dalje u ovom poslu? Ti ovo definitivno, ili ćeš da se baciš na berzu? Berza ne postoji, makar kod nas ako... Osnuješ berzu! S obzirom da ostajem u Srbiji za sada, makar ne planiram da se selim sa svojom porodicom, tu sam, pa planiram da se bavim ovim poslom na način. Publika je dobro odreagovala na ovu emisiju. Zapravo na našoj televiziji na prvi format ove televizije išla je Nedelja Plus i onda Naša Nedelja. Ja sam zapravo treći voditelj ovog formata emisije. Naša Nedelja. Prvo je išla kao Nedelja Plus, onda Naša Nedelja sa Sanjom Radinović, ovaj put sa mnom. Očigledno da je publika dobro odreagovala na ovaj format, zato i dalje trajamo, zato smo i tu četvrtu sezonu. Ja ću sigurno, ja bi bila zahvalna da završimo i ovu sezonu, pa o tom potom vidjet ćemo kako će dalje angažovati. Da, momci, može to tako, ali sada ja produženje ugovora, dakle, meni se, je li tako? Ne, ja bih zaista volila samo da ide na kvalitet emisije, da imamo više saradnika, da imamo više priloga, da se emisija što više obogati. Možda, ko zna, možda i da ja uključim gledaoce u studiju da pitaju poznate ličnosti šta žele, pa da vidimo kako bi se oni snašli. Imamo nešto da se imamo ideju koja je snimila ovog momenta sada, jer je to vrlo zanimljivo. Ne kako bi se ja snašla, nego i naši gosti u studiju. Dobro, reci mi, kada je garderoba u pitanju da li konsultuješ supruga, koliko tvoja porodica utiče na
na tvoj imidž, na tvoje pojavljivanje, na ono čime se baviš? Pa, porodica na izgled ne utiče. Njih pre svega interesuje kako je, koje koncepte misli. Suprug, moram da se požalim da me uopšte i ne gleda i ne konsultuje se sa mnom bez izgleda. Pa, kaže, ne stiže. Ranije se bavio televizijom, danas manje. Međutim, ko me najviše gleda, to su moji roditelji sigurno. Da, i moja mala sestričina Jana, ona ima samo 20 mjeseci i gleda tetku svake nedelje u Kragujevcu. Moje deca i ne reaguju mnogo na mamu na malom ekranu. Ne samo pogledaju mama i nastave da se igraju ili već su jako zauzeti, ali sigurno da moja najveća podrška jesu moji roditelji, najbliži prijatelji. Drži se toga. Hoću. Drži se toga. Danas smo imali malo ovdje i neku praksu u tom smislu, demonstraciju šta se može da se dogodi kad je živi program u pitanju. Ti si dosta zaštićena pošto snimaš, ali u svakom slučaju hvala ti što si došla. Hvala, pozivam da. Tako je, nadam se da ćete u buduće malo drugačije gledati program koji se zove Naša nedelja. Imat ćete malo drugačiji ugao gledanja na sve to što se događa dok je ta emisija. Nadam se, da. Danas neće mnogo, iako nešto pogrešimo, da nam gledalci neće mnogo zamjeriti. Nadam se, nisu naši gledalci zlonamerni, osim ponekad. Osim da. Ali to je to. Dakle, sada idu vesti, a posle toga nam, kao što najavih, dolazi čovjek koji se zove brata Dimitrije Stikić iz Svetosavskog zvonca i sa decom koje zaslužuju da budu danas ovdje zajedno sa nama. Prijatno.